reši problem. Radniću, o čemu se radi i koji problem danas rešavamo? Jovana, izvinjavam se zbog moje face, ali mi je užasno teško da pričam i da budem u ovom ulazu na Čukarici. Ulica Veljka Petrovića, 86D je zgrada u kojoj se mi nalazimo na trećem spratu i zbog čega mi je faca ovakva i teško pričam, jer je nesnosan smrad ovde, upravo zbog ovog stana. Komšije koje žive u ovoj zgradi, dakle, već godinama imaju iste probleme koje ja imam ovih 5 minuta koliko sam ovde, ako ne i gore, naravno, budući da žive. Dakle, nesnosan smrad, komšija koji živi u ovom stanu, tu obavlja i nužde i spava na ovom dušeku odmah kod vrata. Izađe, kako kaže moj sagovornik, inače upravnik ove zgrade, gospodin Ilija Mitrović, izađe u ranim jutarnjim satima, vrati se uveče. Ilija, vi takođe živite u ovoj zgradi? Ja živim ovde, evo, stan broj 28. Ja, 8 godina sam ovde. Svaki dan ovako isto. I kakav je život, evo, poslednjih 8 godina? Nikakav je to, verujte, da vas nisam sreo, ja ne znam, išao sam u opštinama i komunalna policija, komunalna inspekcija i centar za socijalni rad i penzioni fond, svima smo pisali nikakav odgovor. Jedino smo od centra za socijalni rad dobili odgovor. Da to što su rekli? Rekli su da on je njihov ovaj štićenik i da i oni dolazili tu, gledali, nemaju pravo, dođu policajci, oni se krste i levom i desnom rukom i dođu, budu ovako 2-3 minuta i odu kući. Da, zaista je neizdrživo, mislim, evo, i muvelete i, dobro, komšija koji je vlasnik ovog stana, jel, on sada nije ovde. Gde on boravi u toku dana? Kako izgleda konverzacija, komunikacija sa njim? Da li on želi da sarađuje? Očigledno vidimo da ne želi. Ne želi. Pitam ga ujutru, ajde Tomo, daću ti džoger, da ću očisti malo da toliko ne smrdi. A koliko dugo je, to mene ne interesuje. Međutim, on hoću i tako svaki dan, svaki dan. Vrata, nađem ja neku žicu ili kanapa, vežem. Uvek su vrata ovako otvorena. Da ja nisam... Cela hodnik smrdi u zgradi. Da, zaista, nesnosno, pogotovo sada kad krenu ove vrućine, biće još gore i teže za život. On je čovek srednje godine. Imao blizu oko 40 godina. 40 godina. Njegova majka pre 12 godina umrla, bila ušla u zakup stana, međutim, ova je ona umrla i od onda infostan dobije dole ovaj poštu da plati, on pobaca oko 2 miliona i nešto duguje infostanu samo za račune. Struju nije, oni isključili dole osigurač, tako da, eto. Da, znači nema struje, nema... Nema vode, nema struje, nema ništa. Eto, prozori razbijeni, sve, ne znam nikako zimi boravi tu. Gde boravi u toku dana? Ste ga viđali? Ja sam ga viđao kod Džerma pre 2 godine da je tamo prosio. Kod Džerma, da. Jel dovlači nešto, jeste ga videli možda? Stalno vuče, ko krtica, stalno vuče neke kese, po 2-3 kese, ali nikad nisam vidio da nešto izbacio. Vidite, metar smeća unutra ima u stanu. Da, popularni horderi, tako ih zovu, dakle, horderi, ljudi koji talože u svom stanu kese, smeće i prave deponiju u svom stanu ili kući. Da, jeste, tako je, šta da vam kažem. Ostale komšije, šta kažu? Da li je neko uspeo sa njim da stupi u kontakt i da bar nešto uspe da uradi vlasnik ovog stana? Komšija Kole, i on isto stalno mu govori, ajde Tomo, aj ako treba nešto ti pomognemo. Međutim, njega to ne interesuje, ujutru izađe, kažem, uveče u 11-12 dođe i tako stalno. Koliko ima ova zgrada stanova? 35 stanova, znači mi zbog njega moramo svi da ispunimo. 34 stana protiv jednog? Jeste, tako je, 35 stanova. Ovaj čovek isto pokušavao da dođe sa 5. sprata, međutim, on njega ništa ne interesuje, čoveče. Ulazili smo ovako, eto, kad su otvorena vrata. Svi znaju, ja kažem, dođite da vidite gde mi živimo. Sve komšije znaju, evo ovaj komšija Kole, ne znam da li je tu, može i on isto da potvrdi. On mu 1000 puta rekao, ajde, uradi Tomo to i to, međutim, ništa ne pomaže. Dobro, sa njim očigledno saradnje nema. Rekli ste da ste već kontaktirali neke nadležne, odgovora za sada? Nema, odgovora. Dobili smo odgovor iz Centra za socijalni rad. Oni su rekli da nije njihov štićenik i to je to. A inače dolazili su ovde inspektori, pogledaju, zatvore vrata i odu. I nikom ništa. Za sad ništa.
Mi smo kontaktirali opštinu Čukarica, pripadate toj opštini. Evo sa nama je pomoćnik predsednika gradske opštine Čukarica, gospodin Petar Mandić. Petre, dobar dan. Dobar dan. I vama nije baš lako dok čekamo na ovo uključenje, zaista. Jeste, stvarno je neprijatna situacija. Mislim, između ostalog, i sam sam u ovoj zgradi stanovao pre nekoliko godina. I tada postojao problem kada ste vi boravili ovde? Jeste, i tad je postojao problem. Što se tiče samog stana, mi smo izvršili uvid u katastar nepokretnosti. Kao korisnik je upisan PIO fond, a javna svojina na Republiku Srbiju. Šta to znači? To znači da bi skupština stanara trebalo da se obrati vlasniku, a to je Republička direkcija za imovinu Republike Srbije, da se obrati njima, da jednostavno oni kao vlasnici pomenute nekretnine učine ili izdaju nalog da se to sredi ili da se očisti smeće. Takođe mogu i s pravne strane da upute tužbu sud u Beogradu, da sud donese odluku da se taj predmet i stan očisti. Da znate koliko traju postupci kada znate, govorimo o sudu? Sve znam što se naše strane tiče, mi ćemo učiniti sve da napišemo i dopis i da iskoristimo jednostavno situaciju da ne kažem izvršimo pritisak, nego jednostavno da zamolimo kolege da se što pre reaguje, jer stanari su zarobljeni u ovoj situaciji i ne mogu ništa da urade. A verujte mi, mi kao opština, naše nadležnosti nisu te da mi iseljavamo i čistimo čoveka, jer jednostavno mora vlasnik pomenute nekretnine to da uradi. Da, i zakon kaže da generalno ako neko ostavlja smeće ispred vrata, dakle u hodniku, tu može da se reaguje i da se dobije kazna, ali tako? Ali da je smeće u hodniku, tu mogu da naprave prijavu i inspekciji i komunalnoj milici, ali sama pomenuta nekretnina, pošto je smeće unutra, privatan posjed, to jest vlasništvo Republike Srbije, tu mora da utiče direkcija na to da se to sredi, tako da sad savjetujemo stanare da jednostavno upute dopis direkciji za imovinu Republike Srbije i da oni izdaju nalog da mogu da... Gospodine Mitrović, da ste direkciju kontaktirali? Jeste, donesem sve papire, evo tu mi se... Donesite, moram da vas pitam. Takođe, jedan od potencijalnih problema kada govorimo o ovakvim situacijama, a negde podaci kažu da gotovo pa svaka višespratnica u velikim gradovima, konkretno i u prestonici našoj, ima bar jedan ovakav stan. Dakle, hordera je, nažalost, sve više. A zakon kaže, samo trenutak, a zakon kaže da prosto ne možemo da uđemo na tuđi posed. Tako je, ali po zakonu ne možemo da uđemo. Mi kao i opština svakako ne možemo ući u taj stan i nešto uraditi. Znači, mora vlasnik stana, vlasnik nekretnine, mora da uputi zahtev da se to očisti, da se to sredi. Dakle, na primjer, i vi sada kao opština da pozovete gradsku čistoću, ekipu, da izađe, da očisti stan... Mi to ne možemo bez saglasnosti direkcije. Znači, direkcija je glavna adresa gospodine Mitroviću, a šta vi kažete? Mi smo njima poslali dopis 18. marta. Dobro. Ove godine. Dobro. I poslali smo Republičkom fondu za penzijsko i invalidsko osiguranje isto. Dobro. I poslali smo privremeni organ grada Beograda. Dobro. I nikakav odgovor nismo dobili od njih. E pa, znate šta, ja verujem da sada gledaju nadležni, dakle, iz Republičke direkcije za imovinu Republike Srbije, dakle, od 18. marta poslat ovaj upit, takođe i privremeni organi grada Beograda, i da će se zaista uskoro oglasiti, izaći na teren i doći, dakle, ovde u ulicu Veljka Petrovića 86D na treći sprat, broj 25, da budemo precizni, i da pokušaju da sa vlasnikom stana negde reše situaciju, očiste taj stan i da stanarima ove zgrade, koliko je otprilike stanara? Ima 72 stanara. 70, eto, dakle, 72 protiv jednog, dakle, da se konačno reši višegodišnji problem. Kamo, hvala Bogu, ako bi moglo to da se reši, ja bi samo okrečio sve kompletnu zgradu. To nije problem. Nikako, samo da se ovo, ja bi iz svog džepa dao novac i okrečio bi celu zgradu. Da. Nikakih problema. Koliko ste negde očajni? Ma ne možemo ništa da uradimo, verujte, dođe policija, dođe, pogledaju ga, kad je tu, spakuju ga u maricu, 50 metara ga voze pa ga izbace zato što smrdi, čoveče.
On smrdi ko fuga. E, očajni, svi iz zgrade očajni. Kad prođe pored nas kao neko šugavo kuće, svi okreću glavu od njega. Niko neće da ga, ni da razgovara s njim. Eto tako, to vam je. Gospodine Mandiću, možda još nešto za kraj, neki savet? To je to, mi ćemo sve što je do nas uputiti i obavestiti dalje nadležne organe. Svakako stanari ne treba da odustaju od toga. Mislim da bi to trebalo što pre uraditi, jer u ovim uslovima stvarno ne mogu da stanuju. Da, zaista, zaista jezivo i hvala i kolegi Saši koji je snimio sve ovo. Bukvalno je pod maskom, doduše hiruškom, ipak mislim da mu je potrebnija gas maska s obzirom koliko smrdi i tamo u stanu, ali i ovde u hodniku je zaista jezivo, verujte mi na reč. Gospodine Mitroviću, hvala i vama. Nadam se da će se ljudi iz direkcije oglasiti vrlo brzo, kažem, i ostali nadležni i ovaj vaš problem višegodišnji da će uskoro biti rešen. Hvala i vama puno što ste došli i što ste, da narod vidi gde živimo i kako živimo. Valjda ima neka nada i za nas, stanare. Naravno, ne sumnjamo u to i nadamo se da će ovaj problem vrlo brzo otići u prošlost. Toliko za ovo javljanje sa Čukarice. Ostanite i dalje uz naš program.